E, da bismo oblikovali telo, moramo da pazimo šta jedemo i moramo da vodimo računa o svemu. Aleksandar Ubović, moje gošće, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Napisali ste jednu zanimljivu knjigu i sutra će biti promocija u biblioteci u Staroj Pazovi. Napisala sam knjigu koja bi trebalo da pomogne svima onima koji imaju probleme sa nečim što je ispalo da je velika tema ovog savremenog čoveka, a to je u stvari da bude zdrav i da bude vitak. Ono što je meni inspirisalo da čitavu tu priču pokrenem i taj projekat, da kažem, je činjenica da sam 10 godina imala velikih problema u tom smislu i svake godine sam se gojila 10 kilograma i gubila 10 kilograma. Kako dođe zima, ja ih vratim, kako dođe leto, ja smršam. I negde sam, kad sam preračunala da je to preko 100 kilograma da sam uspela da smršam, onako mi je bilo više nego šokantno. Uglavnom, šta je mene u stvari podstaklo na to? Činjenica da imaš različite dijete, imaš različite vrste vežbanja, imaš različite stvari koje ti pomogu da smršaš, ali šta je to zbog čega se uvek vraćam toj nekoj kilaži od koje želim da pobegnem? Koji su to sve faktori koji utiču na to da mi budemo zdravi i da budemo vitki? Da li je to vežbanje, da li je to ishrana ili je nešto i treće u pitanju? Kada sam se srela sa učenjima Luize Hay, koje je moj suprug Siniša Ubović doneo ovde na naše prostore, tada sam shvatila da naše misli kreiraju našu stvarnost. I ako je to tako u bilo kom segmentu veze, odnosa, novca, materijalnog statusa, zašto onda ne bi bilo tako i u segmentu tela? Da li razumete? Da, naravno. E, I to me u stvari onako negde i pokrenulo da krenem da razmišljam na tu temu i da krenem da radim vežbe koje su ovog puta bile drugačije, koje su bile mentalne vežbe. Tako da, kada sam prvu narednu zimu dočekala bez tih 10 kilograma više, ja sam shvatila da sam na pravom putu i da sam uradila super stvar za sebe. I sticajem okolnosti, nekoliko godina kasnije sam počela da vodim i radionice na tu temu. Završila sam obuku za Heal Your Life trenera i life coacha i počela da vodim radionice zato što sam videla da je metod koji je pomogao meni, bila sam uverena da će pomoći i drugim ženama koje imaju, da kažem, istu situaciju. I na kraju je došla i knjiga kao kruna svega toga. U stvari je knjiga bila, moja ideja da napišem knjigu je počela u stvari onog trenutka kada sam shvatila da postoji puno segmenata koji čine taj put mršavljenja, a samo se priča o hrani i o vežbanju. I onda sam zbog toga sela i napisala šta sve to utiče i na koji sve način možemo da pomognemo sebi i da zaista budemo vitki i da budemo zdravi. A gde najviše grešimo? Ne vežbamo, ne hranimo se zdravo. Pa upravo je to suština. Ne krećemo se. Sve to zajedno povezano. Čini, tako je. I ništa ne može da funkcioniše jedno bez drugog. To jeste suština svega. Suština, jeste. Ali osnovna greška koju mi svi imamo kada uopšte imamo bilo koju vrstu problema, posebno sa kilažom, to je manjak ljubavi prema sebi. To u stvari govori o tome da mi stalno imamo potrebu da budemo drugačiji od onoga što jesmo. Ne prihvatamo sebe takvim kakvi smo sada. I to je ono što u stvari čini da se ne osjećamo dobro i da budemo i gojazni i da budemo bolesni i da šta god. Prva lekcija koju nas Luiza uči je da zavolimo sebe i da prihvatimo sebe takvi kakvi smo baš sada. I onda će se biti i onda smo, kako treba i onda sve krene kako treba. I onda zaista sve krene kako treba. Zaista sve krene kako treba, a to da to ne bi zvučalo kao fraza volite sebe, mislite pozitivno, ne znam, već puno se toga čuje danas i u medijima i može da se pročita. To je zaista nešto što se vežba. Ljubav prema sebi se vežba. Ljubav prema sebi znači da budemo blagi prema sebi, da budemo nežni prema sebi, da odobravamo i prihvatamo sebe baš takvi kakvi smo sada, da budemo zadovoljni ovim sadašnjim trenutkom, ne onim što je bilo juče i da se zbog toga sekiramo ili onim što će biti sutra, već da sada budemo to što jesmo i da nam bude dobro. Da nam bude dobro u svojoj koži. E, kada tu lekciju savladamo, a to je nešto što se zaista vežba, prosto postoje razne tehnike o kojima i Luiza govori i ja sam pisala u knjizi, na koji način sve možemo da pomognemo sebi i da učinimo taj prvi korak da zavolimo sebe. I da prihvatimo
tu situaciju koja je sada, da bismo uopšte negde mogli da stignemo. Da li razumete? Da, uopšte da bismo negde uspeli da dođemo, moramo da postavimo cilj šta je to što želimo, ali pre svega moramo da budemo okej sa tim gde smo sada. Napravimo plan sebi. Plan rada. Tako je. Evo, pomenuli ste, vi ste gospođa Ubović, vaš suprug je Siniša, jel sarađujete vas dvoje i oni na promenama, eto i vi ste na promenama? Pa znate šta, na putu ka promenama? On je, Siniša je velika podrška, mislim, u svakom smislu i kao... Nećete glumiti? Kao suprug i... Ne! Nećemo vas gledati u nekoj seriji, to nikako. Odlično pitanje, ali ja sam kad sam bila mala, želela sam dve stvari da radim u životu, da budem učiteljica i da budem glumica. I sad, obzirom da sam završila... A što biste bile glumica? Udate se za glumca pa onda tako rešite je problem. Može i tako, ali ja sam završila filološki fakultet i profesor sam francuskog i prosto sam se tim poslom bavila 10 godina. I sad kad sam krenula da vodim radionice pre 2 godine, u stvari mi je bilo to genijalno kad sam shvatila, pa ja sad u stvari živim svoj san, onaj dečiji san. Sjetili ste se toga? Jer istovremeno sam i glumica i učiteljica. Glumica zato što ja volim da se zezam malo, znaš, da bude onako neka, da ne bude uštogljena atmosfera, već da bude opuštena. A s druge strane i učiteljica, mislim samo što sad više ne učiteljica francuskog, nego učiteljica života, rekla bih. Lepo. Tim povodom sutra ćete imati i promociju u biblioteci, u Beloj zgradi, u 18 časova. Pozivamo sve gledalce da dođu, prisustvuju, hoćete nam malo otkriti šta nas očekuje. Pa da vam kažem... Da li ćemo sedeoci moći malo sa vama da popričaju, da vas nešto pitaju? Kako da ne? To je više kao vrsta tribine u stvari, gde ja ću reći nekoliko stvari o sebi i o tome možda šta me je podstaklo da napišem knjigu i kako je sve to bilo, ali na kraju svi koji dođu imaće priliku da postave koje god pitanje im je, šta god žele da saznaju na ovu temu, i ako mogu da im pomognem, rado ću to i učiniti. Jeste znak da će uskoro opet biti promocija? Beograd. U Beogradu bi trebalo da bude promocija u maju. Još uvijek nisam definisala ni mesto ni datum, ali otvorena sam za sve opcije, pa polako. Siniši je mnogo teško na poslu, gledamo ga. Mnogo je tih ljubavnih scena, jer oni to vežbaju i mnogo je tih scena. Da idemo i ja i vi u glumce pa da vežbamo te ljubavne scene. Pa da vam kažem nešto. Najteže podnose ljubavne scene ćerke mojih prijateljica. To smo nešto ovako... Šta, i one hoće da budu glumice pa da se ljube sa... Ne, nego nerviraju što se čika Siniša sa ljubi tamo s nekom drugom. Dobro. To je to. Glume. Oni sve to glume, tako da je sve deo gluma. Hvala vam. Pozivamo gledalce da dođe sutra do biblioteke u 18 časova da prisustvuješ u promociji. Merci. Merci, je vous en prie. Hvala lepo. Vidimo se, hvala vam što ste me pozvali. Tako je, hvala lepo. Pozdravite Sinišu, mi nastavljamo dalje.